Upravo ste završile polaganje kombinovanog testa. Reci mi, kako su bila pitanja? Je li bilo previše teško? Pa nije. Moglo je da se uradi ko je učio. Imalo je dosta zadataka da se uradi. Nije uopšte bilo teško. 20 pitanja, je li tako? Da. Koliko si uradila? Pa veći deo jedino mi je samo hemija bilo malo problem, ali uglavnom sve sam uradila. Tvoja slobodna procena, koliko tačnih odgovora imaš? Prilike 10. Dobro. I šta bi volela da upišeš? Ekonomsku godinu. Tehnički. Jesi li se spremila dobro za matematiku? Jes, ali obnovit ću posle obrazca. Koliko si ti pitanja uradio od 20 koliko ste imali na testu? Ja sam uradio većinu pitanja, jedino mi je geografija predstavljala problem gde sam pogrešio otprilike dva pitanja, ali u ostalom test nije bio težak. Koliko tačnih odgovora procenjuš da ćeš imati? Pa otprilike 17-18. Što je jako dobro. Jesi li spreman za matematiku? Spreman sam. Šta je tebi najteže? Danas kombinovani, prekiče ste polagali srpski jezik, sutra matematika, od čega najviše strepiš? Najviše me bilo, me još uvek strah matematike, kao što i svi strahu od matematike, tako je. I šta bi voleo da upišeš? Gimnaziju i matematički. Reci mi, koliko si ti pitanja uradila na testu? Sve pitanja sam uradila, sad pitanje je koliko su tačna, ali nadam se oko 16 ili 17. Jesi li se dobro pripremila za matematiku? Da. Kako je bilo na srpskom? Na srpskom nije bilo teško. Probni test je bio doduše teži nego li završni i dobro sam ga uradila. Odlično, i reci mi šta bi ti volela da upišeš? Gimnaziju matematički. Koliko si ti pitanja uradila na kombinovanom? Uradila sam sve, ali najteže mi je bilo fizika i hemija. Fizika i hemija. Šta misliš, koliko ćeš imati tačnih odgovora? Pa više od pola. Više od pola, i to je dobro, naravno. Reci mi, jesi li spremna i ti za matematiku kao tvoji drugovi? Da. Koliko si se dugo pripremala? Pa recimo od marta meseca sam počela i plus sam išla i na pripreme nastave, tako da sam spremna. Odlično. I na kraju reci mi šta bi volela da upišeš? Ili tehnička drumski ili ekonomsko-ugostiteljski tehničar.